Ništa, ne vraćamo loptu, samo idemo nova municija, a? Deco, skupljajte čaure! Da možeš jedan dan da se probudiš u koži bilo kog fudbalera, ko bi to bio? Vince Jones. Korić je igrao je aktivno u Hrvatskoj, je bio Čirjaković je jači fizički, ali on se bavi košarkom, tako da tipovaću naš Korića.